više niko na Instagramu da smo otišli u, ne znam, Guadalajara. Da. Se vidiš? Svetlo na kraju tunela, bukvalno. Da. Ovo je bilo... Malo klimic. Rex arheolog. Rex je najbolji. Gle, op, drži preveri svoju budicu koliko stane. Ne moram. Kako si sprema, vidi ga, ja ne verujem. Ovo je šerif, da. Kad je on odustaje. Ugleda nešto da ga ulovi. Kako je on uzeo i umazao se u balegu. Znači ti nesvatan. On je... Šta je to, Rex? Smrdao posle. Mi smo htjeli da se ubijemo. A on je uživao. Eksploatisalo. Da, jako lepo. Da, ti nekako znaš koliko?